Današnja konferencija je povodom 15. februara, svetskog dana dece obolela od raka. Ja imam veliko zadovoljstvo da danas pričam i da sam bio sa predsednikom Nacionalnog udruženja roditelja dece obolela od raka, gospodinom Todorom Mančićem. Zajedno smo NURDOR i ja kao narodni poslanik uradili jedan predlog zakona koji tretira ne samo decu, nego tretira roditelje dece obolele od raka. Mi zvanično smo u skupštinsku proceduru pustili predlog zakona koji precizira prava roditelja dece obolele od raka, to jest da se roditeljima dece obolele od leukemije i karcinoma omogući da budu odsutni sa posla dokle god traje lečenje njihove dece, dokle god traje njihova rehabilitacija. Važećim zakonskim procesima u Srbiji maksimalno odsustvovanje roditelja dece obolele od raka je do 4 meseci. Kao profesor medicinskog fakulteta vam kažem da se leukemija i brojni karcinomi leče znatno vremenski duže i da je preko potrebno da ovim roditeljima koji se bore za život svoga deteta omogućimo da budu tim najtežim trenucima uz krevet svoga deteta, da budu u bolnici gde se njihovo dete leči. Još jedna promena koju mi predlažemo je da se njihovo odsustvovanje sa posla plati 100% i da oni imaju podršku države, s obzirom da je tu potrebno da deci kupuju i lekove i vitamine i da ta deca iziskuju mnogo energetski jači tretman, tako da smo smatrali da je potrebno da se i ovo stavi u to zakonsko rešenje. Ja sam ponosan što imam priliku stvarno da sa ljudima iz NURDOR-a, sa roditeljima koji su se borili za svoju decu koja su bolela od raka, pobedili tu bolest i nastavljaju da se bore za druge mališane koji u Srbiji boluju od karcinoma, da se dogovorimo i za 15. februar, koji je svetski dan koji će se obeležiti u Beogradu u nedelju. Želim da vam kažem da je NURDOR jedinstvena organizacija, pokrenuo jedan, u stvari, jedinstven proces, koji jedinstvenu humanitarnu akciju koja ne postoji, praktično nije do sada viđena u Srbiji, nije viđena na prostoru Evrope, gde jedna nevladina organizacija inicira pravljenje nove bolnice, i to u Nišu, hemato-onkološkog odeljenja u Nišu, s obzirom da po analizama roditelja iz NURDOR-a, to odeljenje u Nišu je u vrlo teškom stanju i da je u najtežem stanju od svih hemato-onkoloških odeljenja gde se deca leče od leukemije i od tumora. I upravo ovi hrabri roditelji su pokrenuli tu inicijativu da sakupljaju novac i da krenu da oni naprave bolnicu u krugu kliničkog centra. Ja sam kao narodni poslanik se odazvao i ovom njihovom humanom apelu. Ja sam danas uplatio pola svog poslaničkog paušala kao znak, simboličan jedan gest, želja, jedna želja da se skrene pažnja na ovaj jedinstven poduhvat koji oni žele da naprave. Roditelji bolesne dece žele da naprave kliniku. Da li vi shvatate koliko je to jako? Meni je drago što sam to imao prilike. Pozivam i ostale humane i dobre ljude da im se priključe i da podrže ovu jedinstvenu inicijativu i akciju. Ja ću polako završiti rečima da sam već razgovarao sa aktuelnim ministrom gospodinom Zlatiborom Lončarom oko ovog zakona koji se nalazi u skupštinskoj proceduri. Postoji dobra volja da i ovog puta izađemo iz tih nekih naših stranačkih okvira i da stvarno jedinstveno kada su u pitanju deca, pogotovo bolesna deca, kada je inicijativa NURDOR-a u pitanju, da jedinstveno nastupimo i da u nekom narednom periodu, ja se nadam ne dugom, da ćemo imati prilike da u Skupštini Srbije usvojimo i ovaj predlog zakona koji će malo poboljšati te teške trenutke koje ti roditelji deca bolu od raka vode zajedno sa svojom decom. Evo, ja bih imao toliko, a sada pozivam mog prijatelja, doktora Todora Mančića, predsednika NURDOR-a, da vam se obrati. Dakle, 15. februara se slavi u celom svetu kao svetski dan dece obolele od raka. Mi ćemo u Srbiji u 13 gradova proslaviti ovaj dan simboličnim puštanjem balona. Seti se, svaki dan će pisati na tim balonima. Krenuli smo mnoge akcije. Jedna od akcija je izgradnja hemato-onkološkog odeljenja u Nišu. Hemato-onkološko odeljenje u Nišu je najgore po svojim kapacitetima i po izgledu i vrlo su loši uslovi. I mi mislimo da bi izgradnjom jednog novog odeljenja mogli da pokažemo kako treba da izgleda jedno planski napravljeno odeljenje u kojem bi deca mogla da se leče normalno i njihovi roditelji da budu normalno u svoju decu, a ne da budu 20 roditelja na jedan toalet, kao što je sada, na primjer, ili
15 roditelja na jedan toalet i tamo moraju da provedu po 2-3 meseca. Dakle, ovim putem bih pozvao Ognjanoviće, Tijanine roditelje, ako ne znaju gde će da ulože novac, neka ulože novac u ovaj naš projekat. To će ostati večer. Mi ćemo proslaviti 15. februar u Beogradu, bit će koncert od 12 sati, u 1 sat ćemo u Knez Mihajlovoj puštati balone, svaki balon košta 100 dinara i mi ćemo 100 po 100 skupiti taj novac za to hematonkološko odjeljenje. Hvala vam i sve najbolje. Ako ima, nema pitanja. Hvala puno. Mi smo napravili, mi smo sad izvodimo urbanistički plan. I pošto je za urbanistički plan treba okvirna suma, mi ne znamo tačnu sumu, suma je uvek veća od prvobitno planirane, ali za sada nam treba 350.000 evra. Da, normalno. Mi to radimo u saradnji sa kliničkim centrom Niš i dečijom internom klinikom u Nišu. Oni imaju tamo hematonkološko odeljenje i mi smo već aplicirali kod gradonačelnika i kod gradske uprave u Nišu da dobijemo dozvolu i već smo u tom u proceduri. Mi imamo određeni novac koji smo skupili za početak da možemo da počnemo da gradimo. Taj novac mora da bude potrošen i to mora da bude završeno ove godine. Oročeni smo.